Oče daj, izvodi. E, ali ja ovo pevam tebi. Da bi ti njemu donao čašu vina. To što ti tu kucaš poruku, to se njega ne tiče mnogo. Dobro. Veliš, stalno si u funkciji da ga nešto poslušiš. Pa da. U čašiju. Tata peva, kad smo negdje, znaš. Kad smo bili u Košutnjaku, mi, maturanti moji, onda on pevao. Da joj kupi. Ima tri čiste soli, da bo soli peva. I duvana. I da drži govore na sahranom. Ne, on drži govore na sahranama. A i on drži. Većinu on drži i stari svat. Da, da. Stari a ti? Stari svat. Sine, ti 90% ljudi kad stane negde, on ume reč da kaže. Ja. Suština u tome. Ja nisam, ja... Vidiš da se plemeni. Vidio sam. Super sve. John je dobar čovjek. Super. On ima dva sina njena, on nikada povisio to nije. Super. Zamisli biti tako. Da. Jebem ti sunce. Ajde krčmarice, donesi mu. Pola čaša. Pevač, jebem ti pevača koji mi zapovjeda. Je, pevač. Ti si moja srećica, joj, tu sam patila zbog tebe. Joj, ne sme se ljubiti. Pa vas dvoje smete, ne sa mnom. A vas dvoje smete, da. A smemo se ljubiti, dobro, da. Eto, to je dobro, to. Da.